Dnevnik, televizije Banat. Dobroveč, moje ime je Danijela Korać. Vi pratite Dnevnik, a ovo su vesti dana. Danas obeležava Međunarodni dan žena. Koliko smo ravnopravni? Osmomartovska druženja priređena je u Vršcu. I sutra preventivni pregledi u mesecu borbe protiv raka. U petak vedro, u Vršcu do 13 stepeni. Srbija je veoma zadovoljna što će Rumunija predsedavati Evropskom unijom početkom 2019. godine i moguće je da će to biti i odlučujući period za evropsku budućnost Srbije, izjavio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. On je danas u Bukureštu izjavio da Srbija daje sve od sebe kako bi se pronašlo kompromisno rešenje za pitanje Kosova i Metohije i poručio da je kompromisnu soluciju neophodno da obe strane odustanu od maksimalističkih zahteva. Predsednik Srbije je na konferenciji za štampu posle sastanka sa rumunskim kolegom Klausom Johannisom zahvalio Rumuniji što se zalaže za kompromisno rešenje za jedan takav, za Srbiju veliki problem, kao i zbog toga što Rumunija nije priznala Kosovo. A mi danas temu Dnevnika posvećujemo Međunarodnom danu žena 8. martu. Međunarodni dan žena koji se obeležava 8. marta svake godine predstavlja dan borbe za ekonomsku, političku i društvenu ravnopravnost žena. Na ovaj dan podseća se na dugogodišnju borbu žena u kojoj su najveći uspjesi bili uvođenje osmočasovnog radnog vremena, izjednačavanje plata za muškarce i žene i zaštita majki, kao i uvođenje porodiljskog odmora. Sve češće se i danas postavlja pitanje da li ista prava i obaveze zaista važe i za muškarce i za žene. Pitali smo Vrščane da li su one uspele da se izbore za potpunu ravnopravnost sa muškarcima. Tehnički prisutno je, a kod kuće kako se dogovorimo od situacije do situacije? Negde mislim da čak i žene vladaju, a negde ovo je Balkan. U sasvim dovoljnoj meri. A ravnopravnost ne podrazumeva da su podjednako opterećeni. Postoje ono što su ženske stvari, postoje što su muške. I treba poštovati ono što je žensko i treba poštovati što je muško. Nikakva. Muškarci sad veće žene od žena. Pa šta oni nama doprinose ništa? Ne, treba budu kavaljeri. Ma kakvi kavaljeri, nema više kavaljera, nekadašnji. Dobro, ja sam matora, ona zna to drugačije da reče, a ja mogu da kažem da sadašnji muškarci to ne pridaju nekom značaju. I dalje govorimo o Danu žena 8. martu. U Srbiji se on već godinama proslavlja kao dan kada muškarci pripadnicama ženskog pola iskazuju ljubav i zahvalnost poklanjajući im cveće i druge poklone. Pa je ovaj praznik od nas odavno izgubio svoj društveno-politički karakter. Ipak brojne ustanove i organizacije obeležavaju ga sa posebnom pažnjom. Povodom 8. marta predstavnici javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar posetili su gerontološki centar Vršac i tom prilikom uručili cveće korisnicama centra. Kao društveno odgovorna kompanija, 2. oktobar na čelu sa direktorom Nebojšom Perićem odlučilo je da povodom 8. marta obraduje korisnice gerontološkog centra. 67 korisnica dobilo je saksijsko cveće koje će oplemeniti njihove prostorije, a radost zbog posete bila je obostrana. Ono što bih hteo da kažem možda da bitnije od samog poklona jeste upravo poruka, a mi želimo da im poručimo da su one zaista posebne bez obzira u kojoj starosnoj dobi se nalazili statusu, da su one prvenstveno žene, a zatim i nečije majke, sestre, supruge, prijateljice. Setili su se na današnji dan kada mnoge naše korisnice nemaju sreću da budu sa svojom porodicom. Mi smo im jedina porodica i trudimo se u okvirima naših mogućnosti da ispoštujemo svaki taj praznik. To je jedna velika sreća i naša i njihova da možemo da podelimo i sa vama sve ono što želimo svim ženama danas uz čestitku naravno za 8. marta. Posetu su osim cveća ulepšali mališani dečijeg vrtića Bambi koji su ovom prilikom izveli prigodan program. Šta znači 8. marta za tebe? Dan majke. Jesi spremila nešto lepo, mama? Da. Jednu poklon čestitku?
Kako je najavljeno, ovo je samo početak dobre saradnje između gerontološkog centra i 2. oktobra, jer će se, prema rečima direktora Nebojše Perića, sa prvim prolećnim danima krenuti sa sadnjom cveća i uređenjem parka i unutrašnju prostorije, koje će u mnogome ulepšati boravak korisnika gerontološkog centra. Većina kulturnih institucija je Međunarodni praznik žena 8. mart obeležila različitim programima prethodnih dana. U Gradskoj biblioteci Vršac organizovana je zanimljiva izložba, a o čemu se radi čućemo od Jovane Božić. 8. mart kao inspiracija za još jednu u nizu zanimljivih akcija koje organizuje Gradska biblioteka u Vršcu. Nešto više o tome reći će nam i pojasniti Tamaš Fodor. Dakle, Gradska biblioteka se uključila u ovu akciju. Dakle, želim malo da radimo sa lokalnom zajednicom i eto, činimo to uz ovu akciju koja se zove Jedan cvet, jedna pesma. I naši korisnici i kupci koji kupe jedan cvet moći će da dobiju pesmu koju će da poklone svoje lepše polovini. Dakle, bibliotekari su izabrali pesme Laze Kostića, Miloša Crnjanskog, Getea, Šilera, Šekspira i tako dalje. I sve ovo je deo projekta Hortikulturne biblioteke koja je organizovala internet klub u Ljigu. Dobro, hvala puno. A zašto baš u biblioteci? Pojasnit će nam gospođa Nada Milinković, inače proizvođač cveća iz Vršca. Hvala. Meni je izuzetno drago što imamo poziv za ovu manifestaciju Jedan cvet, jedna pesma. Znači da smo uključeni u sve ono što se u našem gradu, a prvenstveno što organizuje biblioteka. Inače, ja sam proizvođač cveća iz Vršca. Pa evo, možete izabrati pesmu, u stvari cvet. E, hvala. A pesmu birate sami. Evo, ja ću cvet ovde dostavim. Evo, uzet ću ovu. Ja mislim da sam napravila dobar izbor. U pitanju je William Shakespeare, sonet 109. Ne kaži da mi srce izdaje tebe, mada tiho gasne, čim te ovde nije. Lakše bih se, veruj, delio od sebe, no od svog srca što za tebe bije. O ružo moja, u svetu golemu, bez tebe ničeg, ti si sve u njemu. Osim što ćete danas darivati cvet ili pesmu, odajte ženama priznanje za hrabrost i borbu. Sagledajte ih u svim njihovim lepotama, u njihovoj snazi i njihovoj nežnosti. U dnevniku i u ostalim temama danas se obeležava i Svetski dan bubrega pod sloganom Bubrezi i zdravlje žena, što pruža mogućnost da se skrene pažnje javnosti na važnost zdravlja žena, a posebno zdravlja bubrega. Bolesti bubrega znatno utiču na zdravlje žena i zahtevaju hitnu javno-zdravstvenu akciju na globalnom nivou, kao i jednak pristup zdravstvenoj zaštiti i rodno-senzitivnim preventivnim merama i postupcima lečenja tokom čitavog životnog ciklusa žena. Hronične bolesti bubrega pogađaju oko 195 miliona žena širom sveta i trenutno su 8. vodeći uzrok smrti u ženskoj populaciji sa blizu 600.000 smrtnih slučajeva godišnje. Savet za zdravlje grada Vršca i Doma zdravlja Vršac u mesecu borbe protiv raka organizuju niz besplatnih preventivnih pregleda u selima. Jedna od akcija održana je u prostorijama mesne zajednice Parta, gde je specijalista higijene doktorka Rajna Dušanov održala predavanje na temu ishrana u prevenciji karcinoma. A služba patronaže prisutnima je merila krvni pritisak i nivo šećera u krvi. Prilog je pripremila Marija Trešić. Svi znamo koliko je ishrana važna za zdravlje, ali dok ne dođe do nekih komplikacija, često ne razmišljamo previše o tome. S druge strane, ubrzani tempo života, sve brojnije obaveze kao i financijska situacija neretko nas sprečavaju da se hranimo onako kako bismo želeli. I meštani Parte dobro znaju da je ishrana važna i za mlađe i za starije osobe, iako se možda ne pridržavaju uvek osnovnih pravila. Kada bi svi gledali da jedemo pravilnu ishranu, da jedemo pravilno ono što treba. Ne znam ko bi mogao da sve isprati do tančina. Vodim računa kad sam gladna, onda jedem. Mada trebalo bi da imam drugačiju ishranu zato što pijem lekove za šećer. E sad će mi doktorka objasni kako ću ja to da radim kako treba. Kuvano, među vremenu nešto tako voće i ne jedem nešto preterano kuvano, povrće, voće. Većinom piletinu i to je to. Mislim da ishrana ima važan uticaj na zdravlje, vodim računa o tome šta jedem,
pogotovo šta pijem i tako. Pa redovno, da, onako otprilike neku normalnu ishranu, ne neku specijalnu, ali normalnu ishranu. U okviru marta meseca borbe protiv raka, Savet za zdravlje grada Vršca i Dom zdravlja organizovali su predavanja o tome koliko ishrana može da utiče na prevenciju malignih oboljenja i koliko može da doprinese izlečenju kada do tih oboljenja dođe. Specijalista higijene dr. Rajna Dušanov kao najvažniju istakla je razliku između pravilne i zdrave ishrane. Pravilna ishrana podrazumeva procentualni unos i racionalni unos kako masti, belančevine i ugljenih hidrata, a zdrava ishrana podrazumeva odsustvo pesticida, teških metala, antibiotika i drugih hemijskih supstanci koji imaju ulogu deponovanja u organizmu duži niz godina i tek možda ili poluvreme raspadanja kada je radioaktivnost u pitanju, gde efekti takve ishrane mogu da se manifestuju i nakon 25 godina. Osim predavanja, organizovani su i preventivni pregledi u okviru kojih su meštani mogli da provere krvni pritisak i nivo šećera u krvi. Iako uglavnom redovno kontrolišu svoje zdravstveno stanje, za ozbiljnije preglede ipak moraju da idu do grada. Nema mi niko u porodici nije imao šećer, pa sigurno ga nemam ni ja, mada dok sam bio u Vršac, obavezno sam merio šećer, to je da 8:30-9 ujutru, tu je bio otprilike na granici normale, vadim krv povremeno, kada me doktorka moja, inače, pošalje, vadim krv i sve mi je u granici normale. Možda ideš u Vršac kad god doćeš, nego to što mi smo krivi što ne idemo. A kad smo bolesni, onda nađemo lekare, nađemo sve što nam treba. A ovako, nije nam potrebno. Osećamo se da smo dobro i onda ne idemo. Ovu akciju Grad i Dom zdravlja organizovali su upravo kako bi meštanima vršačkih sela približili primarnu zdravstvenu zaštitu i omogućili im da brže obave određene preglede. Predavanje na temu ishrana u prevenciji karcinoma, kao i preventivni pregled i merenja krvnog pritiska i nivoa šećera u krvi, održat će se u petak 9. marta od 16 časova i u prostorijama mesne zajednice Pavliš. Gledate Dnevnik, u nastavku i kultura. U Maloj galeriji Kulturnog centra Vršac priređena je izložba radova primenjene umetnosti i preplitanje autorki Dragane Žigić-Rodić i Olivere Milutinović. Tamo je sinoć bila Dragana Parkajić. Svi mi kao mali zamišljali smo šta želimo da budemo kada porastemo. Samo što nam život nekad nametne, drugi puteve. A onda kada još malo odrastemo i kada shvatimo da više ne zavisimo od roditelja, nego već od sopstvenih ambicija, shvatimo da te naše dečije želje i dalje imamo negde u sebi neostvarene. Upravo je takav slučaj i sa modnom dizajnerkom Draganom Žigić-Rodić. Svojevremeno sam jako želela i bilo mi je predloženo da upišem Akademiju primenjene umetnosti. Međutim, nažalost, nisam bila podržana od svoje porodice i onda sam krenula u jednu blažu varijantu koja opet traži kreativnost, a to je prosvetni rad. Tako da neko vreme sam radila kao nastavnik, a onda je došao trenutak gde sam morala da se odlučim i naprosto taj svoj put da sledim. Do sada je učestvovala na velikom broju grupnih i samostalnih revija i izložbi u zemlji i inostranstvu. A kako kaže, najznačajnija njena revija bila je u Milanu. Već 20 godina izrađuje tašne, kape, šalove i nakit, a prepoznatljiva je po svom stilu. Najviše koristi tehniku heklanja i veze uz sve neobične elemente od stakla, kamenja, drveta, perli. Ova je njena treća izložba u Vršcu, koju je organizovala sa Oliverom Milunović, koja se bavi prvenstveno slikanjem na svili, a svaki modni detalj ove dve dizajnerke je ručno rađen. Ovoga puta izložbi su dali naziv Preplitanje. Ovo je sklop, zato se i zove preplitanje, sklop radova na svili, to su sve upotrebni predmeti, znači u pitanju su Oliverine marame koje su slikane na svili i u pitanju su moje torbe, nakit, deo kapa i preplitanje je zato što se divno prepliću svila i niti i divno se prepliću baš na ovoj izložbi Godišnja doba. Osim da se u životu treba baviti onim što vam prija, neovisno na količinu materijalnih dobara, mislim da otprilike radovi će pokazati sve.
Iz ove priče možemo izvući dobru pouku, a to je da treba slijediti uvek svoje snove, bez obzira šta nam društvo reklo i koliko god kudilo ili hvalilo, jer najbolje se uvek radi kada se ide srcem. Još par reći o sportu. Ekipa Vršačke gimnazije Borislav Petro Braca osvojila je prvo mesto na međuokružnom takmičenju basketu 3x3 koje je održano u Novom Sadu. Time su se plasirali na republičko prvenstvo koje će biti održano od 19. do 23. marta, a pobednik na ovom takmičenju predstavljaće Srbiju na svetskom školskom prvenstvu u basketu 3x3. Na kraju dnevnika i o vremenu, u petak u Vršcu vedro i bez padavina, maksimalna dnevna temperatura do 13 stepeni. Pratili ste dnevnik televizije Banat za četvrtak 8. mart. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Dnevnik televizije Banat.